bude i onda upravo od toga se napravi se neka priča, ali ne znam, meni to sve što se izdogađalo, sve mi je drago. Čak i te i dobre i loše stvari, tako da. Jel bi oprostila Jacksonu da je, na primjer, nešto imao sa Zoranom? Da se ne bi imala... Neće on da čuje si. Ne, pa ne verujem da bi sad baš to oprostila. Dovoljno sam ja bila opraštala, dovoljno sam ja bila fair i korektna. Vala svašta je bilo, da. Vala je bilo svašta. Ali ne verujem, ne sigurno. Da li misliš da se on u nekom trenutku, on je bio jako loše u prvih nekoliko dana, nedelju, dve dana, mislim možda i duže, jer ja više ne brojim ni dane ni nedelje, od kako si ti napustila zadrugu, pa je sada opet malo živnuo, ponovo se tu naziru obrisi onog starog Jacksona kog ima tu. Pa mislim, shvatio je valjda da ne može da bude non stop onako kakav je bio od kako sam otišla i prosto on je zatvoren, ne može tu ništa. On je jedan od njega mnogo više ljudi vole napolju, tako da... I mnogo više nego što je i on možda svestan. On ima podrške i koliko ima tih svojih fanova. Tako da mislim da neće on uopšte skoro izaći napolje. Da će morati da se bori sa nama. Da, možete da se oglasani, primjer sa Filipom, da uplovi u neku vezu.